Evo, do snimiću, pa ću ubacim ovo do snimljeno, pošto je pukao stream. Pa ću da do snimim, pa ću da, da ubacim ovo posle. Pa znači, to neće biti sad kad završimo, neće biti na YouTube. Pa, ovaj zadnji deo neće, a ovo dok se obradi jedno sat vremena, neće, bude sigurno popao, vidjet ću sutra. Ukucao sam PUBG Mobile Duo uživo. I koliko treba da obraditi? Pa ne znam, sve zavisi koliko je jak, dugačak stream, ako je preko 3 sata, onda treba sat i pol, ako je 2 sata, treba 45 minuta lika. Ti si vidio lika, sunce ti jebe. Evo ga, da te noko. Na šta? Leze dole, može biti još... Tu ti gledam gde. Idi toga tamo kupi, hajmo. Ja je nisam bacio. Znam, ovaj lik jeste. Tak sad pukla. Nije, baca neko drugo. Čuti. Odozdole baca. Supresor jebot. Ova ima kar, što nisu za kar? Ma beži odakle bri, tu je lik. Komu jebe mate, gledam ja šta ova ima sve. Šta ima? Uzeo sam supresor jedan za ovu moju pušku, 5.56. Dobro. Sad mene zanima gdje je on. Moram ja ustati iz kreveta, ja vidim bolje. Ne idem nikuda, ovdje lik. A ako krenem, jebani smo. Nemoj mi blokiraš. Lago je opasno da su ostavili klub. Jebem ti konja, ni jednu bombu nisam uzeo. Imam ja. I na kraju se našao skopove. Opa, kak ti gađa? Ne gađa mene ništa. Daleko ovo od mene se čuje. Ajmo zonu bre. A bojim se krenuti, jebao sve i sestri piču. A on se više ustao nego ti. Ajde. Ti si već krenuo? Pa ja sam već u zonu. Znate, ta zona što gdje ti čekaš, ona jede, jebe kevu. 2 sekunde, evo krenula i ona, blizu si nje. Gore su na vrhu. Bez u zakon, Denise, ne pucaj! Kotis. Ko je got? A bezi bri zone! Ubijen. Bravo, majstor. Kjuli se. Hoće, taj sam da legnem neće. Tu imaš još jednog, pazi. Tu se pucali. Ajde još trojica, ba to. Ujebote! Šta tebi jebote, život? Nokao me. Zajebavaš me? Ne zajebavam te, baci smol kako možeš do mene i diži me. Nemam ga, to je fazon. Ne vijam. A odakle te nokao? U pičku mati. S leve strane iza kamera. Ali u kameru sam, pa drvita sam.
možeš druže, da pa ja došao do to. Beži, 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 beži! S druge strane, s druge strane, s druge strane! S druge strane, dođi kod mene iza! Još, tu! Jebote. Sunce ti jebom pičko. Šuti, ni jedne ne pregovaraj više. Ne znam kako kreće ovako dobro. Moramo. Komo jebe mate? Ne gađa. Brže je Deniso, ulazi u zonu. Sunce ti jebe mi zoni. Gotovo. Eba mi materu. Kuro, traći smo. Jebo svoju materu. Jebo svoju mamicu. Jebi. Više ljudi, ovo je samo dodatak streama jer je stream puko, sutra će da bude drugi stream, do sljedećeg vidjenja, veliki pozdrav.